razumem, ti si rekla da tebi smeta što on nije bio gladi u vašom braku, veze šta god da je. I sad kad je on to... Pa to ne znači biti glavni, alo! Morate da znate! Sad to tebi sad to smeta, ne razumem. Morate da znate, to ne znači biti glavni! Meni je... To nije pojam, ne da ne definiš da se tako muško... Meni se sviđa što je muško, što ćete mi tako muško... To se tako da ne definiš, muško, nemoj tako da razumiješ. Ja mu dozvoljam da bude tako, ti nisi vaša gotova i to je kraj. Da, ali tako se ne definiše muškost, nemoj tako da razmišljaš. Time što će on tebi da kaže da te brani. Ja nisam završio. Ja ti da, ali Daška, tako se ne definiš. Ti želi nije bio nikakav dogovor, bilo je samo tako ti želiš. Zato što on nije...